Pozdrav svima ljudi! Dobrodošli na Maxberry kanal! Ovdje je Tesa, ovdje je Švrljo. I dobrodošli u epizodu zbog Berija! Saberi se. Ups, hehe. Da vidimo prvo pitanje od Cool. Cool, jel da? Zašto ti se kanal zove Maxberry? Pa zato što... Mogu ja? Ajde, dobro, ajde, ti. Zato što sam prije imala jednoga psa koje je preko ljeta drugi pas i onda sam dobila novog psa, Berija. Opće se ne slažemo i onak ne podnosimo se, ali bi riskirali živote jedni za drugiga. Pa sam mislila kao Maxberry, onako spojiti ta dva imena jer ih svejedno volim. A ovaj kanal nema veze s kanalom, nego zato što mi se drugi pas zove Kan, pa sam tako odlučila spojiti. I dobro ispalo. Niko ne bi skužio, jel da? A ko bi normalan skužio da mi se drugi pas zove Kan, pa da sam po tome nazvala kanal? Oj, gle stvarno. Drugo pitanje od Čokolade. Sad mi se jede čokolada, idem ja po čokoladu. Ne. Ja idem po čokoladu. K vrapcu! Bok, što je tebi kreativno? Jel to dosta kreativno pitanje? Očekujem kreativan odgovor. Hi, super si. Ne, to nije kreativno. Hvala što si rekla da sam super. Hehehe, čuješ? Rekao da smo super. Što sam propustio? Švrljo, odi doma. Nema šanse, danas ja snijem s tobom. Ups. Onda opet imamo Cool. Zašto? Zbog Berija. Zašto zbog Berija? Zbog Berija, haha. K vrapcu. Ova Cool stvarno voli postavljati pitanja. Ideš, braco. I naravno evo i ovog pitanja. Zašto ne napraviš neku kratku seriju, ne onu od 100 nastavaka kao turske? Moglo bi biti zanimljivo. Zbog Berija, haha. Šala mala, planiram seriju i već je izrada u tijeku. To sam ja trebala reći. Ali nam fali još neke stvari i tako to. Hehe. Šote! Dobro. I zadnje pitanje od Ja sam. A što ako ne postavim kreativno pitanje, a ni nekreativno ili rekreativno? What? Onda ništa. I šta mu znači rekreativno? Nemam pojma, valjda ništa, valjda da se rimuje. Vjerojatno. To nije kreativno pitanje. Dobro, ne moraš baš biti takav. Ja ću završiti video. Hehe. I to je bilo to od današnjeg klipa. Vidimo se, bok! I ne zaboravite još kreativnih pitanja. Hehe, odo ja.